Kito je Ekvador. Nadmorska visina oko 3.500 metara, 2 miliona stanovnika. Među njima i stotinak naših. Oni koji su ostali ili iz bivše ambasade ili raznih predstavništva i počeli ovde da se bave privatnim biznisom. Biznis očigledno ne ide. Jeftina zemlja, 100 maraka, najveća plata. Grad, inače, veoma lep. Španska arhitektura, španska kultura. 4 super luksuzna hotela. U jednom od njih, u Holiday Innu, u apartmanu 212, boravi gospodin Jezdimir Jezda Vasiljević. Čovek za čiju adresu štediše nude i do 2 miliona maraka. Gospodine Vasiljević, gde ovde da vas nađem? U Ekvadoru, Kito, ovde. Središnja tačka sveta. Jedina na svetu, pa nije teško me naći. Čega ćemo da počnemo? Da li od trenutka kada ste, kako kažu, pobegli iz zemlje ili ćemo da... Nisam pobegao, bio sam ispraćen kao car na granici od bar 20 policajaca, 20 carinika i, kao što znate, 20 reportera sve do Budimpešte. Čovek koji beži, on beži noću, krije se, ja sam u povela dana izašao, gostili se na granici i onda sam otišao. Tako da ne stoji priča, da sam pobegao i otišao. A zašto ste otišao? Da bih spasio glavu, zato što nije uspelo ono što smo hteli da uspe. Hteli smo da zaustavimo krvoproliće, hteli smo da zaustavimo propast privrede. Kada to nije moglo lepim putem, onda smo hteli vojnim udarom. Kada nam to propalo, moralo da se beže. Eto. Kažete mi, ko smo to mi? Ja i ljudi iz vojnog vrha koji su dali pristanak za tako nešto i koji su prihvatili da sarađuju i da izvrše taj vojni udar. Pa i neke paravojne jedinice koje je tada bio vođa Plejnović Dugi, sve do stranih vojnih ovlaštenih službi. Ko su ti ljudi iz vojnog vrha? Pa jedan od njih koji je, izgleda, prvi odustao je sadašnji Perišić. Bio je uključen celokupan vrh. Mislite i Blagoje Hadžić i... Ne, Hadžić tada već nije bio u igre. Ne. Bio je uključen tada kompletan vrh vojne komande. Ne znam da li je uopšte pametno da ih imenujem. Oni su u Jugoslaviji, žive od penzija. Malo mi je to čudno da za ljude za koje se sigurno zna s pouzdanjem da su hteli da izvrše vojni udar, samo su penzionisani. Da li su unapred prodali ili igrali na dve stolice, tako da su uzeli pare, odobrili uvoz potrebnog oružja i prislušnih uređaja, koji sam ja doneo, nije tajna, i to ih nosio lično u generalštabu, sve do infra crvenih uređaja za noć. Da li su igrali na dve stolice, pokupili to, prihvatili igru i na kraju, naravno, odustali uz verovatno dobru, šta ja znam, proviziju. Za generale, ajde da razumem, generali su vični vojnim udarima i to njima doliči, nego otkud vi u toj igri? Moj zadatak bio u Jugoslaviji da se pobrinem za socijalni mir, pošto u planu razbijanja Istočne Evrope bila uključena Jugoslavija. Ja sam imaš pregodni po dana izjavio to za televiziju Beograd, gospodin Popov nije imao hrabrosti tada pusti na televiziju Beograd, izjavio za radio Beograd, skratili se u tu traku i evo nadam se po prvi put da će bar studio B to da objavi. S obzirom da je u istočnom bloku bila uključena Jugoslavija da se rasparča, doneta je jedna mapa iz Londona, tadašnjem ministru odbrane Jokiću, gde sam bio ja prisutan, Steva Vasiljević, i pokazali su kako treba da izgleda ta buduća Jugoslavija. Uz reči, ovo treba pomaći, ovo treba počistiti i tako. Jedan deo u svetu, ljudi koji su imali već razrađene ekonomske kanale sa Jugoslavijom, uvoza, izvoza, repromaterijala, tehnologije, nije im to odgovaralo. Mislite određenim biznis krugovima u Americi? Ne samo u Americi, uopšte u svetu, i u Nemačkoj, i u Francuskoj, i u Italiji. Tim ljudima koji su već imali tu razrađenu biznis mrežu nije odgovaralo i suprostavili se. James Baker je tada došao u Jugoslaviji, dao je odobrenje da armija interveniše još u Sloveniji. Armija je imala na svim svojim punktovima svoje ljude, Stevo Vasiljević je to bio lepo raspodelio. Čekalo se odobrenje, potpis od Bore Jovića i gospodina Mitrovića, koji je tada bio potpredsjednik
u vladi. Nažalost, to odobrenje nikada nije došlo. I u Sloveniji se nije intervenisalo. Kako to da Baker daje, recimo, jednoj suverenoj državi dozvolu da njena vojska interveniše na njenoj teritoriji? To mi nije jasno. Zato što im je rekao koji su planovi. Planovi su razbijanja. Međutim, ne može niko da me ubedi da tadašnji vrh, pogotovo sa Hadžićem, nije mogao da interveniše. Ja mislim da su i oni učestvali u debeloj deobi, materijalnoj deobi, da izdaju zemlju i da je puste da se rasparča. Ne može niko da me ubedi ako čovjek ima u rukama tank, avion, pušku, da onaj sa potpisom olovkom mu rasturi državu. Ali ipak se tako desilo? Tako se desilo zato što su najviši vojni vrhovi učestvovali u izdaji. Nisu oni samo bili pasivni, nego jednostavno učestvovali u izdaji uz debelu proviziju. I to će se ranije ili kasnije dokazati njena bogatstva. Pogledajte gde su, u Cvećarama. Koja je bila vaša uloga u svemu? Moja uloga prvo je bila da obezbedim koliki toliki socijalni mir uz razne povoljne kamate, kao i kupovine prehrambenih proizvoda, što smo ih kupovali i po vrlo niskim cenama prodavali. Naravno, puštanje mreže pipaka, ukoliko ne uspe se slobodnim izborima da dođe do promene i da se zadrži celina Jugoslavije, da se ide do vojnog udara i da se obezbedi dovoljna podrška bar u armiji. U jednom trenutku ste rekli, moj zadatak je bio. Da, kakav zadatak? Ko vam je dao zadatak? Krug ljudi koji mi je dao zadatak, ne mogu da vam ga imenujem. I nikad ga neću imenovati. Zadatak, kao što sam ga nazvao u svojoj knjizi, su prijatelji Jugoslavije. Oni koji su želili da ta zemlja ostane u celini i koji nisu želili krvoproliće. Ti ljudi su bili veći prijatelji od ovih sadašnjih zlikovaca koji su zemlju uveli u masakr. Oni su verovatno odrešili kesu. Naravno su odrešili kesu. U Jugoslaviji samo sa moje strane je ušlo 84 miliona dolara. Zato imam dokaze i papire. A i vi ste svedok one famozne priznanice Ministarstva odbrane Srbije 19 miliona koji su primili. Kako jedan jezda, gazda jezda, Jezdimir Vasiljević od vojnog ekonoma, vojnog liferanta, čoveka koji pokušava da vrši državni udar, postaje narodni neprijatelj i čovek koji je opljačkao Srbiju. Pa, kad niko neće da pogleda dokaze, Crna Gora je odnela 62 miliona litra nafte, dokumenta ćete u originalu poneti i ta dokumenta postoji u Jugoslaviji, niko neće da ih objavi, objavili su samo za neki 30 miliona maraka, ne za 97 koliko je nafta koštala. Kada vam država u toku noći uzme preko 134 miliona maraka vrednosti, vi naravno da ne možete nastaviti da plaćate onu kamatu. To je bila cena neuspelog udara, naravno, kad su videli da su na svome jači, onda su pokupili sve što su stigli. No, rane ili kasnije, ta će pravda izaći na delu, vidjet će se ko je koga pokrao. A pitam se od tih mojih štediša koji su držali po 3 godine i 10% kamate, koliko su oni uopšte oštećeni. Faktički, formalno pravno, jesu. Formalno pravno, jesu. Ali nikada nisu imali hrabrosti da dignu glas protiv te iste države koje ih opljačkala, nego protiv mene. Nikada nisu otišli da potraže litar od Crne Gore da se vrate. Njih to uopšte ne uzbuđu, njih to nije briga. Naravno, dali su pare meni. 3 godine im bilo lepo, a sad kad me država pokrala, nema tu veze. Jezda je kriv. E pa neće moći. I nije mogao. Koliko ste iznali zvanično? To je tajno. Štampa manipuliše sumama od oko 1 milion maraka, 2 miliona maraka. To je za vas sitnica. Rekao sam tajno. Apsolutno je tajno. Šta znate o pričama o belgijskom avionu, izmišljenom kvaru u kojoj su utovareno i vaše zlato i vaš novac i da je to... Pa ovako, mogu da kažem, i ja sam o tome čitao u novinama. Kad bih to javno priznao, mogo bi da budem optužen za međunarodni terorizam, a to mi baš nije stalo. Još jednom insistiram na tom pitanju. Ne znam ništa. Ne znate ništa.